Nemoram se. No, pusti ovako. Ti biš mogao malo snimati. Ti si baš original snimatiš, nisi. A zašto? Da, ne. Če se i glas čuje. Ne smijem upičkarati. Ti samo se čuje bip. Bip. Nije baš to za snimat. Nemaju oni tablet. Da. Ima i ti. Samo jedan na poslu jedan ovaj... Naš. Direktor razvoj. Znači, okay. Kako leže kod nas, Dalmatinac. Kaže kolege, sad ćemo tako, a još malo ćemo i tablet. Znaš kao, ići ćeš okolo. Da. Imat ćemo tablet. Igor, ih ima četiri u torbu. On je profesor. On ih dobio svako polugodište jednu. Bip. Ja sam ti ja rekao. Materijali.